Da vidimo ko nije učio. Znaš kao, neko će da se javi i da kaže, ja nisam učio, ako biste mogli da mi date keca. Evo, pošteno, to se nikad nije desilo, jevo. Ja kad nisam učio, ja sam ćutao normalno. Odu ljudi kod lekara. Odeš kod lekara. Odvedeš dete, na primjer. Prvo šta te pita lekar? Šta je malom? Bolestan je. Dobro, a šta mu je? Uhvatio je sestru za dupe. Ne kao ima temperaturu. Aha. Koliko mu je temperatura? 38. Na kurcu te nosam. Ne, to su te obične stvari. Dobro, kako možemo da mu pomognemo? Pa ništa, mali, zini i reci, dobro, to je angina. Jebote, medicinari, 6 godina idu na fakultet i za 6 godina ih nauče. Kada otvoriš usta i kažeš on nastavi angina. I to je to. I nikada nisam znao ta pravila, jebote, kako oni zapravo daju lekove ljudima. Da, 37 sa 5, neka pije na 4 sata po jednu. 37 sa 8 na 6 sati po 2 tablete. Znaš, kako oni to proizvoljno rade, jebote? Ja se kladim da su VMRO, DPMNE napravili lekari. Jer su tako proizvoljno bukvalno bili u fazonu, ajde nađemo neka slova da nam se zove stranka. Ajde, VMRO, DPMNE, sad i dosta je, ajde u redu, vrate, piše. Jebote, živ. Neću da se šalim na račun politike, zato što, eto, mi smo izabrali Vučića i možda nije okej da se šalim na taj račun, mada da budemo iskreni, mi smo loše prošli, ali i vi ste se zajebali. Koliko sam ukapirao, da. Ne, stvarno ljudi imaju ta glupa pitanja i sve te neke stvari koje mi apsolutno nisu jasne, ali ljudi jednostavno jebi ga to rade i mi moramo to da prihvatimo, brate. Naprimer, ima još jedna stvar koju jako volim da radim, to je da idem po društvenim mrežama i da gledam koji su trendovi tamo. Poslednji trendovi su da ljudi sve lajkuju ili da, na primjer, komentarišu u fazonu šta je ovo na slici, gde je ovo i slično, ali postoje s vremena na vreme i razni challenge-i na fejsu. Jedan od njih u Srbiji, koji je bio jako popularan, je bio dajte mi, molim vas, bilo koju pesmu i neku reč u pesmi zamenite sa rečju kurac. Ja sam pokušao. Najveća zvezda, muzička zvezda iz Srbije, znate ko je? Znate ko je najveća zvezda koja je rođena u Srbiji? Rita Ora. Najveća zvezda rođena u Srbiji je Zdravko Čolić. Ja sam baš gledao, razumeš, kako bi to moglo da se promeni kod njega, tipa da ide produži kurac, znaš? Ili evo ode za vaše makedonsko tržište Karolina Gočeva, na primer. Kad voliš, nekom čudnom stazom srce krene, od svih tajnih kurac samo znaš, znaš?